Pripadnici saobraćajne policije u Čačku u redovnoj kontroli zaustavili su na putu Preljina-Kraljevo 61-godišnjeg vozača kamiona sa prikolicom kome je alkotestiranjem utvrđeno da ima 2,71 promil alkohola u organizmu. Određeno mu je zadržavanje do 12 sati i protiv njega će biti podneta prekršajna prijava i zakona o bezbednosti saobraćaja na putovima, saopštila je policija.